Sto jedan dalmatinac. Pongo, Perdita i njihovih 15 štenaca živeli su u udobnoj kućici u Londonu, u porodici visokog i mršavog Rodžera koji je svirao klavir i njegove žene Anite koja se uvek smejala. Svi oni bili su veseli i srećni. Ali jednoga dana zazvonio je neko na vratima. Bila je to Cruella De Vil, Anitina nekadašnja školska drugarica. Divno, reče Cruella, prelazeći prstima preko mekog krzna jednog šteneta. Bojim se da ti ga ne možemo dati, odgovori Anita. To bi Perditi slomilo srce. Ne budi smešna, natoče Cruella. Ne možeš valjda sebi dozvoliti da ih sve tolike gledaš. Ja ne prodajem štenad, uključi se u razgovor Roger. To je tako i tačka. Besna Cruella napusti kuću tresnuvši vratima. Jedne ledene večeri, nekoliko sedmica kasnije, Perdita i Pongo su šetali sa Rodžerom i Anitom. Štenci su ostali kod kuće, spavajući u svojoj korpi. Kad se dvojica muškaraca neopaženo uvukoše u kuću, provalivši vrata. Čim su ugledali štenad, potrpali su ih sve u jednu ogromnu torbu. Napustili su kuću, ubacili torbu u kamion i otišli. Posle više sati provedenih u kamionu, štenci se nađoše u nekoj sobi punoj malih dalmatinaca. Oni lopovi koji su ih oteli sedoše na sofu ispred televizora. Štenci iz ove sobe rekoše pridošlicama da ti ljudi rade za Cruellu De Vil, koja je pokupovala sve te kućiće po radnjama za kućne ljubimce. Kad su se vratili iz šetnje, Pongo i Perdita sa užasom shvatiše da njihovih mladunaca ovde više nema. Pongo začu Rodžera kako govori Aniti da sumnja na kradljivicu, Cruellu De Vil. Perdita, kaže Pongo, bojim se da je sada sve na nama. Morat ćemo da koristimo večernje lajanje. Bio je to pseći sistem dugog i kratkog zavijanja koje psi koriste da bi jedni drugima preneli neke vesti. Sledeće večeri, Pongo i Perdita ponovo izađoše u šetnju sa Rodžerom i Anitom. Dok su bili na polju, lajali su i zavijali dugo i glasno, pitajući pse širom Londona gde da traže svoju decu. Pongo je čekao da neko odgovori na njegovo lajanje. Bilo je mračno veče i svi psi su već se bili vratili u svoje tople kuće. Perdita se pridruži Pongu u lajanju i u jednom času se oglasi velika danska doga koja prenese poruku svim onim psima koji su mogli čuti. Te noći lavež stiže i do jedne tihe farme koju je čuvao stari pastirski pas po imenu Pukovnik. Gospodine pukovniče, povika narednik Tips, mačak koji je živeo na farmi. On obavesti pukovnika da postoji jedna važna poruka koja se svuda širi. Pukovnik podiže svoje dlakavo uvo u želji da čuje nejasnu poruku i reče: Vest iz Londona. 15 portreta je ukradeno. Mislim, ne portreta, nego štenadi, viknu pukovnik. Čuo sam štenad kako laju, reče Tips,
pokazujući na vilu Kruele de Vil. Pukovnik, lajući, posla ovu poruku natrag u pravcu Londona, a zatim reče Tipsu: "Predlažem da krenemo na položaj." Njih dvojica se uputiše ka turobnom imanju Kruele de Vil. Tips se uhvatio za leđa pukovnika, koji je jurio kroz sneg. Kad su stigli, pukovnik je zavirio kroz otvoreni prozor i upitao je jedno štene bez povodca: "Hej ti, da li si ti jedan od 15 ukradenih dalmatinaca?" "Oni su tamo," odgovori štene. "Ona dva lopova su čula neki šum, pa su došli da provere šta se dešava." Međutim, Tips i pukovnik su uspeli da pobegnu, prethodno obećavši štenetu da će dalmatincima dovesti pomoć. Sledećeg jutra stiže tamo Kruela de Vil. "Sve se mora završiti večeras," povika ona, "ali pola tuceta neće biti dovoljno za tvoj krzneni kaput," reče jedan od one dvojice, pokazujući na štenad. "Onda ćemo uzeti nekoliko koliko nam treba," reče Kruela. "Uradi to odmah." Ona pojuri do svog automobila i začu se užasna buka motora. Narednik, Tips i pukovnik stigli su tačno na vreme da čuju ovo Kruelino naređenje. "Hajde, kučići, brže krenite odavde ako želite da sačuvate glave na ramenima," naredi Tips šapatom, pa gurnu prvo štene kroz rupu na zidu. Ostali krenuše za njim svi do jednog. Ona dva lopova odjednom shvatiše da kuce beže, te započe potera za njima. Tips i mladunci su bežali kroz mračne sobe Krueline vile, ali na kraju ostadoše zarobljeni u jednoj sobi bez izlaznih vrata. Razbojnici podigoše štapove spremni da udare po kucama. U tom času Pongo i Perdita u stresak uleteše kroz prozorsko staklo koje su razbili, stigavši iz ledene noći. Ova dva razjarena dalmatinca gnevno zarežaše na iznenađene razbojnike i stadoše da ih napadaju i cepaju sve dok i posljednje štene ne pobeže napolje. Kad su svi psi bili napolju na sigurnom, zahvališe pukovniku i Tipsu, oprostiše se od njih i požuriše ka Londonu. Pongo i Perdita su bili na čelu kolone, a iza njih je trčalo 15 njihovih štenaca, ali i svi ostali mali dalmatinci. Kada su stigli do zamrznutog potoka, pažljivo pređuše preko zaleđene površine, pazeći da ne ostave tragove svojih šapa. Zatim pobegoše ka kući. Mnogi psi su usput pomagali dalmatincima. Jedan crni labrador im je predložio da ih kamion njegovog gazde poveze do Londona. Oni pristadoše. Dok se kamion popravljao, dalmatinci su čekali u šupi. Onda se iznenada pojavi veliki automobil Kruele de Vil, koja ih je pratila sve dovde. "Pongo," reče Perdita, "kako da uđemo u kamion kad nismo crni?" Pongo opazi gomilu pepela i gareži na ugašenom ognjištu, pa predloži da se svi uvaljaju u čađ kao da su crni labradori. Kamion je bio spreman i nagarevljeni kučići počeše da ulaze jedan za drugim. Ali pre nego što je Pongo uneo i posljednje kučence, gomila snega pade na štene i ukaza se belo pegavo krzno.
Kruela to opazi iz svog automobila pa viknu: "Eno ih!" dok je kamion odlazio. Kamion se kretao sve brže i brže, ali mu se Kruela u svome autu približavala urlajući za njima, jer se bojala da će ih izgubiti iz vida. Njen auto naiđe na led, pa stade da se okreće i klizi. Kruela pokušava da ga ispravi, ali auto završi u jarku. Poslednje što su mladunci videli, bila je besna i zla Kruela kako stoji pred svog razlupanog automobila. Teško je opisati radost Anite i Rodžera kada su ugledali kamion sa dalmatincima. A onda, kad štenat izađuše, oni prebrojaše ukupno 101 dalmatinca. "Kupit ćemo veliku kuću na selu," odlučiše, "i napravit ćemo farmu dalmatinaca." Što su naumili, to su i učinili. Sa njima su od tada Pongo, Perdita i svi štenci srećno i bezbrižno živeli.